Dene, li istina da ste u jednom trenutku čuli na svoj račun i opasku? Završi se turnir, kada ćeš početi da igraš? Bilo je toga, da. To je bilo protiv Novog Zelanda u polovremenu. Kao što rekao Vlade, istrošili smo se u toj utakmici četiri finala protiv Amerikanaca i emotivno, i sad gubimo polovreme i Kari da bi napravio malo, da bi razdrmo atmosferu i da bi nas motivisao, onda je krenulo pojedinačno i meni i Peđi i Vlade tu i tako, i na kraju je to ispalo dobro. I posle toga naravno dolazi Argentina i pobeda. Ono što je zanimljivo za Indianapolis, mislim, svaka utakmica je bitna. Obično sad svi pričaju o te dve utakmice, Amerikancima i Argentini, ali jedan onako veliki timski uspeh, jer za reprezentaciju dolaze 12 kvalitetnih igrača i svako treba da otkine od sebe da bi posvetio timskom uspehu, da otkine nešto od sebe. U toj reprezentaciji svako je mogao da da 20 i više poena, ali se imaš jedan cilj koji je važniji od tebe, a to je pobjeda. To je svima nama je bilo bitno, i da jednostavno osvojimo to i da donesemo zlato kući. I svi smo otkidali od sebe i pravili za dobrobit tima, i to je, da kažem, od prve utakmice pa do poslednje. I svako je dao svoj veliki doprinos. Kao što rekao Kari, mislim, Vlade je odigrao sjajno i protiv Amerikanaca i praktično nas vukao. Bez Gurovića mislim da ne bi dobili Amerikance, sa njegovim čudesnim trojkama, i mislim da je samo on to mogao da pogodi. Kotor je bio protiv Novog Zelanda, Peđa je bio standardan tokom celog turnira, sada ne spominjem sve igrače, svi su bili, ja sam povukao u tom finalu protiv Argentine, svi su bili značajni. Pa i malo pre finala, ali u finalu, nego Kar je tu, uvek voli malo da traži više, ali mislim da je bilo jedan onako veliki timski uspeh, gde smo svi bili posvećeni tome, i da je Kari to fantastično, da kažem, i vodio i držao slačionicu na pravi način.